Danas krećemo sa, ovo već dođe četvrta epizoda ovog našeg serijala priča, IT priča ili IT to kako mi zovemo, i danas pričamo sa kolegom Muhamedom Muminovićem. Kolega je inače software developer, može se reći full stack software developer, a inače po obrazovanju diplomirani matematičar. Tako da, otkud matematičar u software developmentu? Pa pre svega, hvala vam što ste me pozvali i drago mi je što sam deo ovih vaših priča i ovog podcasta. Nakon toga, odgovor na pitanje je, programiranje je na neki način uvek bilo deo mog obrazovanja. Znači, počeo sam da programiram još u osnovnoj školi. Na časovima informatike smo imali programiranje Visual Basic i još u sedmom razredu sam pisao, eto da kažem, neki svoj prvi kod i pravio neke svoje prve mini aplikacije. U osmom razredu već sam imao priliku da odem na opštinsko takmičenje iz programiranja, to jest iz informatike, oblast programiranje, gde sam uzeo prvo mesto. I na neki način tu sam video da ja to mogu i da to meni ide. U srednjoj školi isto sam imao programiranje, bio je to programski jezik Pascal, i isto tako na fakultetu programski jezik C, baze podataka MySQL i web design. Tako da na neki način programiranje uvek bilo tu u svakom od tih perioda mog života, tako da na neki način nije bilo toliko teško da sa matematike pređem na programiranje. Ja. Taj neki, da tako kažem, prelaz, to jest, može li čovjek da kaže, tog momenta sam rešio da od tada se bavim programiranjem? Ima li to neki prelomni moment, dan, susret, razgovor? Pa kod mene, konkretno, ja sam studirao matematiku i nakon što sam odslušao četvrtu godinu, nakon što sam odslušao sva predavanja iz četvrte godine i nakon što sam postao absolvent, imao sam jako mnogo ispita koji su ostali, koje sam trebao da položim da bih diplomirao i da bih krenuo da tražim svoj prvi posao. I na neki način bilo mi je potrebno da počnem nešto da radim. I kao što rekoh, programiranje je bilo na neki način, uvek sam se bavio programiranjem. Jel, i u osnovnoj, i u srednjoj školi, i na fakultetu. Nakon kad sam postao absolvent, počeo sam prvo sa online edukativnim centrom ILM. To je nešto prvo što sam, s čim sam probao da nađem svoj prvi posao. I razvili smo, ja i drug koji je već bio iskusan software developer, razvili smo našu prvu online, prvu web aplikaciju za taj online edukativni centar. I radeći na tom projektu, ja sam u stvari opet koristio svoje znanje programiranja i učio nove stvari, kako se razvija software, šta je sve potrebno da bi se jedan software razvio. I nakon što to, eto, nije imalo svoj uspeh, odlučio sam se da dalje nastavim sa učenjem programiranja i da sam budem, kako da kažem, sposoban da pravim slične proizvode poput tog kojeg smo napravili zajedno. Tako da, eto, to je bio jedan moment kad sam ja sebi rekao, to je to, hoću to da probam, jer video sam da to mogu. Ja, što se tiče vašeg načina učenja, ja se vas sećam, već kad smo mi krenuli sa regionalnim inovacijnim centrom, vi ste već radili kao developer, poslije sećam pozicije, kad ste dobili poziciju u ovoj ukrajinskoj firmi, tad se sećam, to je bilo ono, tu su bili intervjui. Međutim, što se tiče procesa učenja, reklo bi se da ste samouk otprilike, to jest da ste relativno sami prošli taj put. Otkud odabir tih tehnologija, jer vas neko usmeravao, jer opet koliko god da čovjek sam uči, mora neki put da prati. Da. Pa, to je dobro pitanje. Mnogo je bitno da neko ko želi da počne da uči programiranje, da ima
mentora koji će da mu kaže šta treba da nauči, šta nije od prioriteta sad da nauči, a šta možda i ne treba da uči uopšte. Tako da to mi je, kako da kažem, to mi je pomoglo da nemam tog nekog, kako da kažem, izgubljenog vremena na nešto što nije meni bitno i nešto što ne pripada uopšte tom putu na koji sam krenuo. Drug kojeg sam prethodno spomenuo, s kojim sam i razvijao aplikaciju za online edukativni centar, je bio i moj mentor. I onda je on meni kazao šta trebam da naučim, kojim putem trebam da idem, šta je bitno, šta nije bitno, kojim redosledom ću to da prelazim, kako da počnem sa nekim svojim projektom, na šta treba da obratim pažnju, i tako dalje, i tako dalje. I ostalo sam sve učio sam, nije on bio tu neko ko će da mi drži lekcije programiranja. On mi je preporučio kurseve, on mi je preporučio... on mi je za taj programski jezik sa kojim sam se opredelio, znači JavaScript, onda i frameworki, znači Node.js i React, on mi je dao jako bitne savete šta ja tu treba da znam, šta je tu bitno da znam, kojim redosledom bi trebao to da naučim, tako da na neki način, naučio sam programiranje preko tih kurseva, a nakon toga i samostalnim istraživanjem, pošto nakon što sam završio sve te kurseve, počeo sam da radim svoju prvu aplikaciju. To je bila aplikacija, kviz aplikacija, koja je zahtevala jedna specifična rešenja, koja ja nisam naučio na kursevima, nego sam morao sam da istražujem i to je dodatno uticalo da ja još bolje naučim programiranje, da još više naučim tih stvari vezano za i razvoj aplikacije i za programske jezike. Ja, inače, kad se tiče aplikacije, ja inače pripremim neka pitanja da mi je lakše da prođem kroz razgovor, ali vi ste pomenuli aplikacije, jedna od vaših aplikacija je izuzetno uspešna trenutno, to nije aplikacija koju ste radili za vaše pozicije u industriji, to ste radili onako, tako reći, za sebe. Pa da. Trenutno imam dve svoje aplikacije. To su aplikacije MSufara i MNMaz. To su sad malo skraćene imena. Puna imena su moj prvi namaz i moja Sufara. Moja Sufara je aplikacija koja je bila moja prva aplikacija. Znači, to su mobilne aplikacije. Znači, dostupne su i za Android i za iOS uređaje, naravno i za ove nove Huawei mobilne telefone. I ona je doživjela jako veliki uspeh i trenutno ima preko 15.000 skidanja ta aplikacija, moja Sufara, a moj prvi namaz, odnosno MNMaz, kako se sad zove zbog toga što su prevedene na više jezika, pa sam morao to ime da prilagodim svim jezicima, ona ima možda preko 10.000 trenutno skidanja. Znači, obe aplikacije su prevedene na 5 jezika, aplikacija MSufara je prevedena na bosanski, nemački, engleski, turski i albanski, a aplikacija MNMaz je prevedena na bosanski, engleski, turski, albanski i indonežanski jezik. Tako da, naravno, trenutno radimo na novoj verziji i jedne i druge aplikacije, gde ćemo malo da osvežimo dizajn i korisnicima da ponudimo još više korisnog materijala, još više vežbi i znatno im olakšati učenje i arapskog pisma i učenje namaza, kako da se obavi namaz. Kad pričamo pre, ono kad ste pričali o načinu učenja, jel vam bilo period ono kad vam dođe da ste umorni, da vam je dosadno, da, šta je znam, nestane motivacije i tako to. I koliko je tu važna upornost i kako da čovjek dođe do te upornosti, da negde iz sebe nađe taj motiv, da prepozna to što ga pokreće, da bi nastavio dalje da uči. Pa znate kako, to je neminovno, znači, šta god da čovjek uči, doći će u tom nekom
stanju, da će mu biti dosadno, da će doći do neke lekcije koju možda neće moći da nauči, neće moći odmah da eskapira, možda će mu trebati mnogo više vremena, možda i mnogo je razloga, jel? Tako da, naravno, imao sam i tih perioda, ali jednostavno upornošću sam sve to savladao. Znači, bukvalno i kad pitate studente koji studiraju bilo šta i naravno na bilo kojem fakultetu koji upišete imate neke predmete koji nisu vezani za vašu struku i onda ako ih pitate kako ste savladali te predmete, kako ste naučili, kako ste spremili taj ispit, jednostavno odgovor je upornost i trud. Znači to je, naravno naiđu ti periodi i bitno je baš u tim periodima ne posustati. I bitno je u tim periodima ne izgubiti tu, kako da kažem, ustrajnost i kontinuitet u učenju. Znači ponekad može da se desi taj period da ste, da, nešto je teško, ne možete da naučite, nešto je dosadno i onda vi ćete kažete, ok, ovo mi je dosadno, ja ću sad da napravim pauzu nedelju dana, umoran sam od svega, to je po meni greška, nego baš tu treba, znači, potrošiti dodatno više vremena i savladati tu prepreku, nikako te prepreke ne, kako da kažem, stavljati pod tepih, kako mi to kažemo, jel, metaforički. Kad je priča o upornosti, to motivacije i tako dalje, kako ste došli do prve pozicije u industriji? Kako je tekao proces prijave, intervjua, razgovora? Da, to je interesantno. Znači, nakon što sam završio sve te kurseve i nakon što sam napravio svoju prvu aplikaciju, kviz, koja je za jednu online platformu pitajučenje.com. Ta aplikacija je isto doživjela jedan veliki uspeh. Imala je aplikacija, kviz je odigran preko 25.000 puta za 2 meseca, što je jedan jako veliki broj. I tu sam ja video u stvari da dobio sam neko samopouzdanje. Znači da mogu da radim ozbiljne aplikacije koje će završiti u produkciju i koje će koristiti jako veliki broj ljudi. Nakon što sam završio tu aplikaciju, počeo sam aktivno da tražim posao i sastavio sam svoj CV i naravno potrudio sam se tu maksimalno. E sad, možda ja sad, imao sam dosta neuspeha u smislu da mnogo me kompanija odbilo zbog toga što opet nisam imao dovoljno iskustva, možda da sam bolje sastavio CV. Ste krenuli se prijavljujete za prvu poziciju, koliko je ti prvih intervjua, slanja CV-a i tako, ili u vremenu ili u pokušajima? Pa, možda, da kažemo, mesec i po, znači da budemo znači, na tome. Aktivno sam, znači, tražio bukvalno svaki dan. Znači, i to je isto bitna stvar. Znači, ako smo već naučili programiranje, ako hoćemo da tražimo svoju prvu poziciju, ne smijemo da budemo pasivni, da kažemo, ja ću sad da sednem i da neko će možda da mi kaže, ima tu otvorena pozicija, da mene neko juri za posao, nego ja trebam da jurim, da nađem taj posao. Znači, ako tražim posao, znači ja ću svaki dan da provjeravam, znači, određene sajtove, LinkedIn, Facebook grupe i bukvalno na svaki mogući način ću probati da nađem juniorsku poziciju koja adekvatno svom znanju, jel? I iskustvu. Tako da sam aktivno tražio i konkurisao sam bukvalno gde god sam video i da traže juniora, ali i za medijer i senior sam čak konkurisao, iako nisam bio na tom levelu, opet sam se nadao, ok, možda će neko da kaže treba nam mnogo programera, možda, jel, ovaj dečko ima neku osnovu, on može sa našim seniorima da dostigne neki level i da se mnogo brzo uklopi, tako da nisam, čak nije mi to bila prepreka ni kad je u oglasima pisalo trebaju nam seniori, mediri, nego sam ja bukvalno svuda slao. Ja, to je za razvoj mobilnih aplikacija? Ne, za web aplikacije, znači React Node.js, znači tad još uvek nisam
radio mobilne aplikacije. To su bile web aplikacije sve. I sad jedina firma koja me poslala na intervju i ujedno i zaposlila je bila ta ukrajinska firma. I kako da kažem, jel, to je, eto, jednostavno to se tako desilo, znači nisam imao mnogo nekih intervjua prije toga, to je bio moj prvi intervju i eto, znači to je ovaj, kako da kažem, to je završilo se time da sam ja bio primljen na, na poziciji, znači JavaScript developer, u suštini tako je bio naziv pozicije, ali ja sam bio, jel, full stack developer, znači radio sam od početka i React i Node.js, i ovaj, tu sam se zadržao nekih 6 mjeseci, 7. 6, stvari, od prilike. Ja. Ovaj, kad sad pogledate taj, dobro, prva sljedeća pozicija bila također ovaj, za mobilne aplikacije, pozicija za nekog što React Native ili šta bi bilo, opet sljedeća ili opet bila JavaScript full stack? Ne, ne, sve znači, pozicije u firmama su bile, u kojima sam radio, su bile i dan danas jesu, znači, pozicije full stack developera, ali i web aplikacija. Znači, mobilne aplikacije, još uvijek nisam imao priliku da radim mobilne aplikacije u nekoj firmi. Mobilne aplikacije sam naučio da radim sam, i radio sam ih za sebe. Znači, još uvijek nisam se, jel, oprobao kao mobile developer u nekoj od firmi. Ovaj, ako sad pogledate taj ono put od rešio sam da učim programiranje i trenutno sam tu, kad bi ponovo prošli tim putem, ono, gde su bile greške? Šta je to što vas je usporilo, skrenulo s puta, gde ste morali da ponovo se vratite, da možda potrošite neko dodatno vreme i tako dalje? Imali ti stvari? Pa, generalno, nisam imao, sad, evo, od kako sam krenuo, od kako sam odlučio da hoću da budem programer. Znači, kao što rekao, ja sam imao mentora koji mi je odredio šta treba da učim. I bukvalno, slušajući njega, ja sam izbegao velike greške. Znači, bile tu nekih manjih grešaka koje, jel, neke stvari koje sam trebao sam da odlučim, neke stvari koje sam trebao, jel, ne mogu baš za sve da pitam svog mentora šta vezano za to, šta vezano za ovo da radi, ali konsultujući se sa njim po pitanju učenja, izbegao sam tu neke velike greške da, recimo, u nekom trenutku kad sam učio React i dok sam, naravno, gledao po oglasima koje su sve pozicije otvorene za juniore, vidio sam da je jako malo pozicija za juniore, za React developere. A video sam da je više takvih pozicija za Angular developere. I onda, znači, u jednom trenutku sam pomislio, pa da li da ja sad pređem na Angular? Da li ja sad da, ok, React, možda ga i nisam učio skroz, nisam još ni stigao do kraja, ali možda bih ja trebao da počnem Angular. Jer više je tu, jel, trenutno je više veća potražnja za Angular developerima. Međutim, baš u takvim trenucima, ja konsultujući sa mojim mentorom, on mi je rekao da to ne radim i da on, kao neko ko je već na poziciji full stack developer i ko već radi React i Node, on je znao da će React da se sve više i više koristi, da će kroz godinu dana mnogo veća biti potražnja za React developerima i da je jednostavno to nešto što je bolje raditi i put kojim bi trebao ja da idem. Tako da sam njega poslušao, bio sam još malo strpljiv i eto, to je to. Znači, nisam imao nekih velikih grešaka u tom smislu. Ovaj, mi smo vas zamolili, hvala vam što ste izašli u susret, pa ste uzeli jednu od grupa naših da vadite. Oni su trenutno, čini mi se, u drugom ciklusu učenja od našeg IT kampa, to je u stvari kurs za front-end developere. Radeći trenutno sa njima, šta je to što smatrate da je nešto što im treba naglasiti, apostrofirati, šta je to gde oni treba da daju dodatnu pažnju ili dodatni trud, dodatno ulaganje vremena itd.? Pa, ja sad, kako držim kurs u časovima, znači, na časovima bukvalno
pričam im priču koju je meni pričao moj mentor. Znači, kako je on meni govorio i savjetovao me šta da učin, na šta da obratim pažnju, bukvalno ja sad iz svog iskustva, iz svog iskustva radeći u, evo već sad u trećoj firmi, i iskustva, kako sam ja sve to naučio, ja sad njima dajem savete i govorim im istu stvar, na što da obrate pažnju, šta im je bitno, šta im nije bitno, i kako da kažem, pokušavam ih što bolje spremiti za tu njihovu prvu entry level poziciju, tako da nadam se da će to imati uspeha, i imam na grupi nekoliko dobrih pojedinaca koji su imaju veliku motivaciju i želju da postanu programeri, tako da vidjet ćemo, znači trenutno učimo JavaScript, znači HTML i CSS smo savladali veoma uspješno i zaista rezultati su bili odlični, znači odradili su neke web sajtove koje su imali da odrade kao projekat, kao ispitni projekat, odradili su jako dobro i sajtovi su bili responsivni, prilagođeni za sve veličine ekrana, tako da ja sam jako zadovoljan kako oni rade, uče i zadovoljan sam kojim putem sve to ide. Većinu Suad, kolega Suad nam je postigao lestvicu visoko, iz njegove grupe se čak 5 njih zaposlilo, tako da vi sad kao mentor imate kako se to kaže, target da jurite. Ima challenge. Vi ste inače srednju školu završili u Leposviću, onda ovde studirali, trenutno ste u Pazaru, uglavnom, tokom sedmice. Firma za koju radite je sedište u Beogradu, radite remote odavde iz Novog Pazara. Koliko je to prednost u odnosu na neke, mislim, u odnosu na neke druga zanimanja gde su ljudi vezani konkretno fizički za radno mesto, za striktno radno vreme, za obaveze? Vi imate drugačiji način, mogućnost raspoređivanja obaveza. Koliko vam to znači? Jako puno. Znači, kogod je probao taj način rada, video je da je to jedna ogromna blagodat. Znači, da to fleksibilno radno vreme, rad od kuće, jednostavno i dobar ambijent što tiče rada u nekoj firmi, znači, podršku od kolega, razumevanje od strane menadžmenta, firme, tako da to je jedna jako, jako velika blagodat i zaista, znači, pored posla stignem da neke stvari privatne završim koje možda sigurno ne bih mogao da stignem da imam tu obavezu da odlazim na posao, da se vraćam, da provodim možda više vremena van kuće, tako da jako dobro mogu da organizujem svoje vreme i to je zaista, kogod je to probao, znači to je jedan model koji je zaista fenomenalno. Dobro, se lako čovjek navikne, tako da ovo je, baš kažu sve, ono, čini mi se ne bi mogao da se vratim u neki režim rada, 9 do 5, striktno radno vreme, nezavisno imaš posla, nemaš posla, mi radimo, uglavnom kažu ljudi, ja radim efektivno, kad sednem da radim, radim, kad ne radim, ja ne glumim da radim, nego imam slobodu. Da, ali više, ali recimo jedna stvar, primjer, kad se radi iz kuće, više se radi. Činim, bar kako se meni čini. Imao sam prilike da radim iz kancelarije u Beogradu i bar se meni tako čini sad. Nisam proveo puno dana radeći iz kancelarije, ali nekako mislim da je moje vreme u kući bukvalno potpuno ispunjeno samo radom. Znači, nemamo tu sad nekih časkanja sa kolegama, ne znam, izlaske da odemo na kafu ili nešto slično, da pravimo neke možda češće pauze, neke duže pauze i slično, da možda provodimo neko vreme u nekim razgovorima koji nisu vezani za posao. Dok kad radim od kući, znači sam sam u sobi, onda nemam šta drugo. Znači, fokusiran sam samo na posao i zaista mislim da oni koji rade od kuće daju jedan možda
znači podjednako dobar, a možda i veći, kako da kažem, taj contribution, doprinos jel, razvoju nekog softvera. Ako pogledamo, mislim, vi ste naš četvrti sagovornik, kažem, imamo već, baš prije smo s kolegom pričali, imamo već otprilike listu, makar još 10 sagovornika kojima odmah ono znamo po sedmicama kako ćemo da razgovaramo. Veoma velika je prednost za nas kao sredinu što ste vi uopšte u Novom Pazaru. To je velika prednost jer vi kažete ja njima prenosim ono što je meni mentor prenosio i bilo je predno što je mentor bio uz vas, pa ste vi sad uz one ljude koje vi mentorišete i mi polako razvijamo tu neku kulturu ljudi koji su bili dobri učenici u osnovnoj školi, u srednjoj školi, na fakultetu, koji su učili ozbiljno ovo programiranje. Ja skoro imao sam ono susret, kaže, ja bih htio da pošaljem mali on to nešto oko računara, mogu bi on kod vas to nešto da radi. Mislim, pa ovo treba da se zna da ljudi treba da su ozbiljni ovo što vi kažete i u osnovnoj školi, u srednjoj školi, onda da ulože dodatni trud da nauče. Zaista je postoje kada se radi, mi ovdje imamo uglavnom dodira sa mladim, finim, kreativnim, pametnim ljudima, spremnim da radi i mi im tako reći, ovo vi ste super rekli, samo pružite dodatnu potporu. Ti bi vrlo verovatno uspjeli bez nas, možda malo bi to trajalo malo duže, možda malo komplikovanije, ali oni su spremni da rade, uporni tako dalje, ali mi je drago što ste svi vi tu da im pružite dodatnu podršku, jer mi vrlo često vidimo podršku u okviru novca, zgrade, laptopa, ovog noga, a malo ponekad vredujemo taj ljudski doprinos, ovdje u stvari potpuno suprotno, jer ljudski doprinos je to što je najvažniji segment na njihovom putu ka software development. Da, i ovdje je jako dobra stvar što ovaj centar okuplja programere iz ovog grada koji zaista svi ovdje nesebično dijele svoje znanje i iskustvo sa drugima, tako da evo ja u kontaktu sa drugim programerima koji ponekad dođu da rade odavde ili jednostavno koje sam upoznao ovdje, su sa mnom podijelili neko znanje ili iskustvo koje je meni bilo jako značajno na mom poslu. Znači, ili jednostavno kako raditi, kada promijeniti firmu, kada probati nešto novo, kako se usavršavati, nešto vezano za programske jezike, prednosti mane programskih jezika, frameworka, tako dalje, tako dalje, tako da to je meni bilo jako značajno što sam od njih dobio takve savete. Tako da ja isto se trudim da drugima nesebično dijelim i svoje znanje, a i da opet, kako da kažem, posavetujemo one shodno mom znanju i iskustvu ukoliko nekome takav savet treba. Hvala najljepše, hvala na razgovoru, nadam se da će i cijela ova naša priča malo po malo, mi smo i pokrenuli kao naš pokušaj da pokažemo da ako ste mladi, fini, kreativni, pametni, možete da dođete do mnogo lepe pozicije u industriji, do svoje i da čovjek ostvari tu svoju kreativnost i želju za radom, a da dođe i do stepena financijske nezavisnosti na najlepši način. Da, i još jednu bi stvar, to za kraj, voleo da spomenem da su ovo jako ozbiljne stvari. I na neki način, bar sam ja primetio da ljudi, možda ovo što mi radimo ne izgleda im toliko ozbiljno, jel? Nego to, ok, mi smo nešto provodili 2-3 meseca na nekim kursevima i to je to, naučili smo i sad imamo dobar posao, dobru platu, ali u suštini nije to baš tako. Znači, da postanete programer, zaista je potrebno mnogo truda, mnogo rada, znači, bukvalno da budete tome predani, da budete posvećeni tome, da se fokusirate na to maksimalno, kako biste došli do toga da postanete programer. Znači, vidim da neki ljudi, ok, vide neki kurs, ok, ja ću to da upišem, završit ću 2-3 meseca i ok, ja posle mogu da budem programer. Nije to baš tako. Znači, opet kažem, vidite nekoga ko je uspešan u tome. Posavetujte se sa njim, neka vam on kaže šta vi treba da radite i kako vi to treba da shvatite. Znači, znam i nekoliko primjera
ljudi koji su na svoju ruku uzeli da, jel, da, da prelaze neke kurseve, neke akademije, neke fakultete, ali međutim nije ih to dovelo do, do onog cilja do kojeg su oni želeli da dođu. Tako da, moj savjet svima da ko želi da počne programiranje, neka, neka u svom, od onih programera koje zna i koje, za koje smatra da su uspješni u tome i da poznaju taj posao, neka se posavetuju sa njima i neka im oni kažu šta da rade i kako da uče i uz trud i rad mislim da će se to isplatiti. Ja. Hvala ti još jednom, hvala najljepše, a mi nastavljamo tamo negde sljedeće sedmice sa novim sagovornikom.